Na stream ti ga bacao. Ali GG mi bacio, čovjek šest puta smoke da mi pobolio. Ko je bacao šest? Ne. Opet si brate bacio isti smoke ko malo pre. A gađali smo totalno drugu tačku. To znamo ne bi se smoke, brate. A koji je sljedeći smoke, šta je sad? Biti smečara. Da ću ja sljedeći. Pa je smečara, gada, pa ja. Ko je na inšutu? Ne moš, šta? Čekaj, brate. Ne, ima, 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 i pozdrav ljudi, dobrodošli u još jedan novi klip sa Remom. I te kakav klip, braćo moja. Znate koliko sam hajpovan, 20k specijal, specijalno ovdje za vas. Ne mogu prosto da verujem da je konačno gotov klip. Znam da je i predugo trajali, verujte mi, uživat ćete u ovom klipu kako gledate do kraja. Vi obavezno lajkujte ovaj klip, znači čim uđete na klip, prvo lajk, pa onda gledajte ostatak klipa, verujte mi, nećete se razočarati. Još jedna dobra stvar je to što imam knife giveaway upravo za vas koji me pratite na YouTube-u. Sve o knife giveaway-u se nalazi na mom Instagram kanalu rema_st, tako da obavezno da pratite i imat ćete šansu tamo da učestvujete, vidjet ćete tačno u deskripciji kako i šta treba da uradite da bi bili u izvlačenju. Eto, htio sam na neki način da vam se zahvalim što ste pružili podršku tokom prethodnih godinu dana. Previše vremena mi je trebalo da editujem ovaj klip, ali neću previše ni da dužim. Informacije za giveaway rema_st na Instagramu, brzo tamo, lajkujte klip i uživajte u 20k specijal. Dobrodošli ljudi u 20k specijal. Ovdje imamo 5 youtubera protiv jednog profesionalnog igrača. Youtubere ćemo posle da predstavimo, ali profesionalni igrač Luka. Ovdje znate ga više kao Amy iz Crazy-a, sada već FPX-a. Ćao Luka. Pozdrav ljudi. Luka je odlučio da se pridruži ovoj bolesnoj grupi ljudi. Kao što vidite kod mene, Novke, Stefa, Nemesis i Pixel. Jao, morao je, brate, znači mogao bi se da najavim opet klip. Realno opet ću klip da najavim zbog ovog Idegas. Ali svakako, danas radimo ono što smo radili i prethodni put, Smoke Master Challenge, ali znamo da imam profesionalnog igrača, tako da će biti mnogo zajebanije. Očekujem, braćo, da se pokažete dobro, da ne bude doveo sam ovdje Luku za džabe. Brate, zvizar smo li prirodni talenti, očekujem najviše od Fixa da i Stefe, Nemesis i Noki su mi veliki X. Au, Noki i Nemesis su mi X, ali Fixa i Stefa... Ja moram vrati da žurim se, ne mogu vrati da snim klik. To je fora, okej. Ja ću ovo shvatiti kao kompliment, iskreno. Čis. Pa dobro. Bitno je razmišljanje, pozitiv mentaliti. Ali dobro, ajde, ovako ćemo onda da krenemo sa Lukom, pošto on, da krene on da nam zada neki smoke. Kako, ajde. Šta, gde, pa ćemo onda mi da bacamo, ko naravno promaši smoke gubi život, da znate. A šta na kraju, opet moramo neki smoke da stavljamo. Imam ja pitanje, Rima. Ajde. Jel mi moramo znat tu bombu ili moramo znat da ona uopšte postoji? Kao kontaš, ali ne moramo može, baciti. Može onda izmisliti ako hoće šta on zna, brad. Naravno, Luka nek baci smoke, mi ne možemo da imamo pored njega da ne vidimo gdje je line. Mislim, vidimo ga svakako, ali neka baci. I onda ćemo... Aha, okay. Dobro, ovo mogu. Mislim da ja, ja mislim da ne mogu. Ajde, lagane za početak. Mislim da je ovdje... Što sad nisam maca Luka, sam bi stavljeno. Ili ovo više pokuša ili jedan samo pokuša? Jelan. Dobar! Brate. Dobro. Ajde, ko će sljedeći? Ja ću. Stamen sam, 100%. Ček samo da si, Ajde. Idem ja da gledam od ozgleda, da nadgledam. Jesam li ubao? Ajde, molim. Kako sam doktor, brigo? Aj Nemesis ti. Dobre, ajde imamo Nemesis. Nemesis traži line-a tamo. Nemesis prvi put ušao na inš. Dobar je. Dobar, ovo je brate, da ne mogu da probam. Da se splituje kroz komikove. Da. Ajmo, Noki, ti se smeješ, odavimo tebe, ajde. Ajde, da li si gledao...
Nisi do uška. Da, nisam mi prebacio. Smog za mod, brate. Ajde dole, pao. Evo, viš, ja sam zapravo zaštitio push, rotaciju. Aha, sam ja. Dobro, ja ću to... S. Ajde. Ajde, ajde. S, S, znam, brate, znam ja, znaš, ono, naš. Joj, za malo, brate, za malo da pomožem. Naš. Znaš, malo falo da se saplaća smogu. Gdje ti ste im popao? Oću, ja ponovno. Ja pa ja. Bravo, braćo, ko je izgubio život, znači ne misli si novke, unlucky za vas dvojicu, brate. Ali što neće da pređe, kako je to? Pa neće, brate, treba da uđeš na mapu nekad da bi prešao taj smog gore, da? E. Čekaj, sad se sjetim gdje beše line-up, brate, a ako pogrešim ovaj smog, onda sam rak. Daj ga da imamo. Nope. Nije se izbacio prvi put, idemo opet. Nope. What? Došao mi ne radi jump throw, alo? Ne radi mi jump throw. Rema trolla, brate. Rema trolla 100%. To je zabranjeno, to je zabranjeno. Pravo, pravo. Dobar smog, brate. Gledaj što sad ti, ovdje što padne. No, laki. Ne treba da padne, pa ne treba padne. Treba putem da padne. Čekaj, čekaj. Luka zna. Već vidim da Luka zna. E, a zašto će ti ovaj smog? Šta je ovo? Treba da se zatrčim više, ja mislim. Evo ga. Prije zatrčit ću se više. Evo ga, moj dobro. Evo, gupo je, upo je. Oj, nije, brat. Upoj, upoj. Remi nikako da upadne, brat. Čekaj. Brate, nikako, Remi, brate, neće. Treba. Hladite sa smokom, mom. Šta vam? Brate, bukvalno sam ga bacao pre neki dan na streamu, brate, sam ga bacao. Na streamu ti ga bacao. Šta sam streamio? Čekaj, bacit ću jedan koji treba da padne tu gdje treba padne, evo. Evo, čekaj. Šta sad ti bacaš gdje treba da padne? Brate... Nope! Brate, zašto ti misli izbaci smog, šta je ovo? Ja sam vrema, ja mislim da si ti život izgubio. Evo ga, daj može. Daj može, daj može. Ej, čekaj, možda doći. Imam neki problem. Daj lagano, jebem ti konja. Kad ću da nagleda? Gotovo je, brate. Dobar smog. Pixel! Pixel, gdje si Pixel? E, možda, gdje je ovo? Pao je, pao je. Brate. E, ima, a mogu ja ovako vat smog? Mislim da je lakše. Ne. Ja sam to odzira kao pojer. Pogodio sam smog? Jesi? Ajde, brate, kako sam ja stavit zapravo, brate. Ko sam bacaj, mogu ja? Ja nisam ne znao da znam moje bombe, iskreno, brate. I Luka je pogodio, ako je bacio, da? Da. Ima, ja sam bacio. Prvi put sam ga bacio želio. Evo, zadnji nemesi su u sponu. Samo ovaj Nauke nemesi, ništa da mogu da vodu vrati. Ovo Nauke baca. Dobro, vidi se, Nauke tačno. Tu je trebalo da padne. Malo, malo falo. A da, ne vidim kad kroseš. Opet si, brate, bacio isti smog ko malo pre. A gađali smo totalno drugu tačku. To samo nebesi smore, brate. To, totalno drugu tačku. Bajde. Ajde, ko će steći? Au, brate, zašto neće? Ajde, ja sam sada. Hajde. Ajde, au. Yes. Au, brate. Au. Au, čekaj samo da nađem šta treba zapravo smokati. Aha. Ajde. Šta treba? Šta, beži tamo, šta me gledate? Pa dobro, dobro, ne znam gdje, ajde. Čekaj da vidim da li postoji tu lajna, brate, ko zaco Lukas. Ima onaj skybox, pa ne možeš tu da nauke, mislim. A tu može. Tu može, tu može. Da vidim da li može da... E, za CT. Au! To je to, ajde da vas vidimo. Ajde da vas vidimo. Ovo je smog, možda najgori smog na rakšutu. Najgori smog na rakšutu. Ja ću bacit malo napređenu verziju ovog smoka, možeš? A ovo znam ja. A, like. Jump throw, au. Uf, ovo še si. A, je mi prolazio! Ne bacam ovo. Ne bacam ovo. Ne bacam ovo. Ne bacam ovo. Ovo je možda dobar, ovo je možda dobar. Dobar, dobar! Dobar! A, like. Upo, brat. A, like. Fixe, dobar, brat. Aha, mi treba bacimo taj isti, okej, ja ću bacit taj isti. A u, brat. Uspio sam ga pogodit. Nemesis promašio, brat. Jeste bacili? Nemesis bacio na mi. Evo ga, Nemesis sam na mi. Ja nisam bacio, stani. Evo, bacam ja. Kaj mi je pogodio? Evo ja, bacam, znači, 100% pogodio. Zapio sam za plodinu. Jel da?
100. Da sam pogodio. Čekaj, koji prek je tvoj leti tvoj? Ajde! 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 Savršen smog, savršen smog. Da se ne vidi, brate, preko kad se boostuju ljudi ovde. Da, da se ne vide majmuni. Da se ne vidi smog. Drve tu, brate. Vidi gore moj smog! Dobro, unlucky. Ajde, vidimo ovo. Iz TP-a, au. Au. Opa! Zašto? Zašto je taj brat? Ovo je za Britank da smo sam tebi, brat, da možeš... Brate, šta ja gledam? Šta ja gledam? Gotov, ne može! A, lucky fix! Uuu, brat. Ajoj! Niko nije pogodio, jel? Niko za sad. Ne može! Evo, mi, brate, sigurno za line-up, 100%, brat. Dar boj. Kako se pogodio? Seri, vidi pogodio! Pogodio ga jedno kad... Da, vidi boj. Evo ja pogađam 100% isto, verujte. Ajmo da vidimo. Dobar, dobar. Nemesis. Ha? Gde si to našao, taj si? Nisam našao, sam sam bez veze bacio. Dobar. Ja se ne zazam, znači... What the fuck, vidim? Ja ću te otišao ovo, brate. Ko te je ovo ovog, brate? Smoko, kad nisam pobjela tu na ovi, nisam pobjela tu na ovi. Oću, ja moram da nađem line-up. Ajde. Čekaj. Verujte mi na reč. Mnogo je loot smoke. Ovo je smoke, stvarno ne mislim. Jao, fix. Greška, stani. Kako greška? Kako greška? Pa ja, pogodio ti. Ne, nije greška. Lijevo treba. A gdje treba upast ovu? Da padne levo, šta? Evo ja ću prvi. Ali... Dobra, ajde. Dobra, lijevo gledati. S. Ajde. Evo da vidimo, moj. Mislim da je... Gde je otišao smog, alo? Gde je otišao smog? Vratio se smog, da te smog, bro. Dobar, Amar. Ali odavde je line-up, alo? Dobar. Ču dati, Amar. Da. Unlucky fixer. Dobar. A šta treba? Nije, okej. Treba da padne levo ovde. Da, levo, kroz. A daj, brate, evo ponovo. Ne okej. To, pa to je komunikacija. Ajde, Ravke, da vidim. Ajde. Ajmo. Iskoraka ga baci kruže. To je to. Ide moj smog, Vaše si, brad. Vaše si. Gdje mi je smog završio? Na vidu. Sve si bliži. Luka tempi ti malo, zna? Zatana. Versi pogledamo. Drugi put mi nema smoke. Niko nije pogodio osim Reme, jel? Niko. Jel mi sad ide smoke? Tako da, Štefo, hvala za Ezo points. Kako je Ezo? Potplatio se, brad. Osto je fixe, brad. Osto je fixe. Potplatio si me Rema. Ajde fixe, da vidimo. Odakle to vam? Nema pričaš. Da. Odatle. Kroz vivicu. Fixe da... Još dva puta off, ali nema veze, evo ga. Ma ne računa se bre, rekao sam bre da... Alo! Gigi, bravo. Ali ne? Ma Gigi mi bacio čovjek 6 puta smog da mi pogodio. Ne, ne. Vrati var, sad ćeš da viš kada ne napravi, brad. Hello darkness, my old friend. I've come to talk with you again. Srbija, sviraj crveno, ajde. Pixel, ostao si ti, brate, da pokažeš smog. Aha, dobro. Ali ja mogu, čekaj, pa smoke, gde, čekaj. E, ja sam pronašao, evo ga. A ne, znači. Isti taj smoke, nego bre, svoj da pokažeš, line-up sledeći. Čekaj. Ne, ajde, da barira. Ajde, si fixed. Čekaj, evo me na mid, haj vam. Ajde. Znači, odavdje... Ali ne bi trebalo mi da vidimo. Pa, ne bi trebalo da vidimo, dobro, ali. Dobro, hajde. Ali treba pas tu ovdje. Dožda, a mora twig, mora pas. A odavdje, ja znam pogledaj za mesto. Šta gleda, cilmoj? Čekaj, da si rekao fixe da odavde? Pa odakle god hoćeš, što sam... Evo, ja sam ga bacio. Kako ga ovo odavde, eto ga. Ja bacit ću ja, ajde. Znači, ovdje se nešto line-upujemo, sigurno. Čekaj, samo da poverim. Poverim kako ide, brate, evo, dobro. Tu. Već vidim. A zato si ti uče na live-u vežbo smokove za ovom. Jel moguće da je to uradio? Sam ja uradio. Unlucky. Ajmo novke da vidimo. To je to. Neko mi izgurao s mape, brate. Pa nije baš. Ma ne valja, nije. Pa to je to. Ne valja.
smiješ. Šta ti je? Šta ovo, da kao za split... A. Da. Kaže, šta bi Rema rekao, bacao ga juče na live. A koji je sljedeći smog, šta je sad? Biti smečara. Da ću ja sljedeći. Pa je smečara, gada, pa ja... Pa šti koliko smečara imaju platu, brat? Znaju, nešto, brat. Šta pris preboje? Pa ću skroz na jug Srbije. Ej, ti nešto long jump mok, ja? Ooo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 
Duži nije mogao oče. Čekaj samo da im DCD. Dobro. Easy, veruj mi. Imaš ga, imaš ga. Ajde, imaš ga. Jao, pa gori nego ja, pa meni, ja nisam izgledao. Otišao tem. Hajde, Vuk. Neki teš, neki teš. Za kraj, za kraj. Ide, ide teš. Posljednja ruda. Šta bi su bili kao lakši? Ide teš. Tako. Može. Može. Ajde. Aha. Aj, joj, ranc. O, ja ovo znam, ali ne znam. Brata! Aj, nešto. A to se wow. Da, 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 da. Znam, znam, e sam points! A ne znam što je Rema! E sam points, let's go! Ne znam si Remu, Rema prvi vaca. A? Ajde Rema, ajde Rema! Ajde, ajde. Ajde, ajde. Da te vidimo, da vidimo, mislim da ne znaš, mislim da ne znaš, ajde. Čekaj, brate, zašto neće mi... A brate, neće mi se izbaci smoke iz nekog razloga, brate. Brate, zašto sam pristao na glavi, ajde. Aha, dobro, što za... Dobro, au, brate. Malak. Ez! Koliko sam dobio? 10 poena. Hvala. Trenutno imaš 0. Dobro, znači. Tek sam izašao iz virusa, evo. Op. Aaaa, za malo, za malo. Brate, po pola poena, brate. Pola poena za ovog. Molim vas, Sidjakon. Op, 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 op. Dobar. Sekunda je pala da me pogodi u glavu. Neko me opet gura u pod. Jel treba se skoči ili ne? Ti se da. Jump throw-e, da. Au, I trčiš i jump throw, trčiš i jump throw. Dobar. Nije ne, čekaj. E, ovaj smoke rema ti pokazao malo pre. Da, da, ovaj malo pre sam mu pokazao line-up za ovaj. Čekaj, gledaj, evo vi! A to je drugi, brate. Pa blizu, pa blizu. Ja sam bio bliži pa nisam dobio pojena. Da, lađi, braćo. Ko je samo fixed ja? Da, da. Uuu, znam koji ću smo. Koji ćeš mu? Tamo da im dali upada kako treba i onda možete da bacite. E, može. Evo ga! Za krosnicu. Za krosnicu, braćo. Eto. Odakle? Odakle? Ovamo, ovde ispred. A vi se snađite gde je. Ništa, neke mi prvi baca u novo zna. Ajde, mi. Čekaj gde je, braćo. Zajem. Za krosnicu. Zajem. Ha. Ovde. Ovo treba čuć. Zašto krofnica, zašto nije krofnica? Znaš, začučeš pa da trčiš pa da baciš i onda bolkaš. Brate, nemoj se, čekaj sam da imam. Izvinjava za nebes, nisam teo boga. Dade, dade, skvarak. Zbog ovog ćeš plat kamat. Čekaj, da probam da uđem u tebe da vidim taj krofnic. Nek bude da je ovako, možda ga omašim ja. Dobro. Ne seri, brate. Opa, S. A to je 100% drugi line-up, jel da? S za luk, ja sam drugi line-up. Pa da, kažem. Ajmo novače. Ajmo novke da vidimo. Ajmo novače. Aha, aha, aha. Neću ti pomoći to što vidiš, gledaš šta je. Skapirao sam, skapirao sam. Gledaj sad ovo. Ajde. Tamo gledaj. Ovo već vidim da ne ide nigde. Mrati, sa jump-throwom se baca u mestu. E, to sam teo. Da, da, da. Moj bliži, moj bliži. Nisam joj baš. Ajde, bacim. Ajmo, Stefo. Molim te. A, laki. Pa bliže sam ja. A dobar je ovaj, brate. Dobar je, da, da. Mislim da je ovaj liner. Ja sam ga odatle bacao, da? Na neki je X, ali ne znam na koji. Ne, ovaj. Da vidimo da će da bude X i na tvoj smoke. NE! Ovo je da, ovo je samo Luka i ja. Jepke, šta radiš? Samo Luka i ja, braću. Pa evo pogodio sam ga. Očekivao sam mnogo više, brat. Ovdje smo se tako obrukali. Ajmo, Stefo, imaš revive card. Imaš revive card, Stefo. Ajmo da vidimo, Stefo, za revive. Ugodio sam drvo.
Pa odakle drvo, šta će drvo, brate? Novke, što si, što si se popeo gore? Da vidimo. Novke, što se popeo. Ajde, ajde. Pa, beži, samo ne odati. Beži, nemoj da gledaš dole. Evo, gore. Ne gledamo. Hajde, bolo, Novke. Kao ne gledamo skupili smo se ranije. Nije škupilo kao. Makar da neko nešto priča da nije provid u dole gore. Sigurno dobro. Dobro. Sad si ple gore, a? Dobro. Pa jako i... O, kako ste tu prevare, neverovatne prevare. I onda što... Brate, nismo gledali šta ti je. Nismo gledali, brate, druže, opusti se. Ne, nego si stavio ruke preko očiju. Pa da, brate. Ja vidit ćeš što... Da, Vugi, ja isto. Stavio sam povijest. Sada odavde neki na B, ali moram da nađem line-up. Odakle na B? Odavde. Sam ida. Aha. E, ja sam vidio neki line-up ovde, brate, imam. A što si odošte kod njega? E, ja sam na CT spawn. Ja ga li ne gledam, ajde. Ma da. Na, a ima skybox, Allah. Čekaj. Ne seri, bre. Mora da može jedan, bro. Stani. E! E! Aha. Ajde sad da vas vidim. Aha. Ko je odavde bacio? Šta bi bacio? Koji smoke od ovih? Odavde smoke, brate. Odavde za plant. Za plant, brate. Aha. Vidi se da imaš potencijala za novi, brate. Brate, hvala, brate. Vidi. Evo. Kad će novi ugovor? E, mi, brate, očekujem invite za tim. Brate, što možete ustati za ekonu, brate, ja boj. Ne mogu da ga bacim. Ja ništa. A ne. Brate, niko nije ni blizu bio, koliko si mi zapravo stamen igrač gledao. A znam ja. Nemesis će da pogodi, verujte. Evo, gledaj sad. Ajde, Nemesis. Ide! Vidi ono životat. Ide! Ajde, ovo, moli se. A mi... A dobro. Brate, ovdje treba da padne, ali... Čekaj, sad ću i ja. Evo ga, bacio sam. Brate, nekom je šutno iz mapa. Ja sam najbliži. Ne, da se reči. Ovdje niko poje nije dobio. Hvala, Stefo. Ne, čeo, brate, uvijek. Diskriminacija! Ajmo, brate, fiksim. U, imam ja. Ajde. Ne znam ga nije, ali znam da imam. Ovdje iz baze... A, znam ja. Znam ja. Da patnije ovdje skruz. Da, znam ja. A, taj ne znam. A, taj ne znam. Ovdje neke treba pasiti. A, taj ne znam. Wow, pa znam ova smog. Ajde, moraš to ni fiksa, ne? Znam. Pa ne znam da sam ovo stimio, pa znam da ima. A ti si stimio video i ne znaš, eto viš to. Viš, ali treba proć kroz ovo ovdje, prođi i padnije tu. E, vidiš, ilke, ali treba pasiti. Hajde ovdje, ajmo ovaj lakši. Ovdje, padnije nekako. Ovdje treba pasiti. Možda ga baciš, druže. Drugar, ne mogu ga, ba znam da ima. Čekaj, sačka. Treba ispod prozora da staneš, by the way. Hvala prema. Gdje je bol? Ja sam ovo sve posnimao, bratja. Vi ste se dogovarali. Vidite vi koga ste dogovarali. Gledajte ko vas uči da bacate smokove. Gledajte ko vas uči. Evo ga. Evo ga. Brate, re. Pa nije od niži, nije dobro. Ma ajde, tu je. Evo ga, evo, ja sam tvoj bacio. Pa, bliži je moj. A da Rema i Fixi su se dogovorili da daju isto smokove koje znaju jedno. Ne, ja sam bacio. Če, veše ovde. Znači, Fixi da zabaci Rema mu pomogne, brate. Ovo je marketnički trik. Novki s kojim su me... Čekaj, brate, veše ovde. I da... Čekaj, samo proverim daš, samo proverim daš. Nemo. Da, samo ste da im da udara u daske, samo ste da im da udara u daske. Pa pukneš metkom pa vidiš da udara kroz daske. Bravo. Ez! A, lak. Ez. Zašto je odišao lak? A zašto je nizbrda malo? Ništa. X za mene. Ajmo, ajmo. Ajmo, ajmo. Evo ga! Ide! Emi. Emi, ez. A, lako za luku. A, bacio sam. Ovaj zagor smok je bio moj. A, šta? Ovo je prvi put životno da sam bacio ovaj smok. Povalio sam se i kliknuo... Čekaj. Da ispusti smok. Ko je ostao da baci? Ja. I ja, Novke i ja. Evo. To je greška bila. Dobro. Moj je bar bio blizu. Lagujte. Brate, ne u skoku, idiote. Beži! Vidimo Stefa. Ne, ovo je moj. Stefa je sljedeći. Unlucky, Stefa. Unlucky. Ajde, smo na rođu. Jedan bonus fog za kraj, kol pogodi, dobija 5 poena i to je to, ali može? Au, brat. Evo, odlazi. A tebi si naračunao tih 5 pojena što znaš, jel?
Ja već imam 50. Ne, ja neću da dobijem 5 pojena, brate. Meni nije... Evo, za vas, brate. I ko pogodi... 5 pojena, brate. Laro smoka, jel? Joj, ovo sam znao. Znam ja ovo. Ovo smo bacali malo prije kad smo bili, onaj, pogađali... ...nalke to. Al kako ide, i ovo se snimalo sve. Ajde, brate, koga si ti učio smokove na inšutu? Ne moš, Laro! Čekaj, šta? Ima, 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 koji si ti svečar, ti? Ne, gude sam brinjelo. Kaman me je krenilo. Ajmo fiksirati da imamo. A da mi se da... Kofla, ne može. Ajmo da imamo fiksirati. Nemoj taj mi! Linija smoke. Hvala vam, mate. Hop! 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 Bravo! Fiksene, 5 pojena za Fiksena. Halo, stante, nije još ništa gotovo dok sudija ne svira. Ajmo, ne mis. Ti imaš, ti dobijaš 100 pojena ako dobiješ. Ako pogodiš 100 pojena, ajmo, like. Smoke boost, a nije boost. Ajmo, dobro, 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 dobro. E, dobro, ovo, znaš što, ovo je smoke da izađeš, izađeš ovdje iz dušek. Ide mi, ide mi! Ovo je super smoke. E, za, za luku. Pa daj, ovo je varanje. Ja sam glup ko kurac za ovim. Kako to? Kako to? Nije ovdje na kamen, ovaj kamen, ovdje, ovdje, ovdje. Novke, novke, molim. Ovdje, novke, brate, šta tražiš tamo? Traži, ne. Beži, beži. Čekaj, Stefa prvo, Stefa prvo, da imamo Stefa. Baci je, baci je. A ne, ne, više. Baki. Treba da se skoči. Da, jump throw. O, brate, ja ne sam dalje novke ikad, brate, uslušao. Znači, ako je iz mesta, on krene da trči. Ako je, brate, jump throw, lik baci iz mesta. Ovo je perfect smoke. Ništa, braću, hvala vam puno. Što ste bili tu za specijal. Hvala tebi, Luka. Koliko smo mi ono plaćen? Hvala vama. Što si izdvojio vreme da budeš ovde sa nama profesionalcima. Dakle, sam pro igrača, foto video. Nema problema. Foto video. Slike, slike i stavi na story. Slike i stavi na story, vrata. Da, obavezno lajkajte klip. Imaćete njihove opise, njihove kanale u opisu, tači. Lukine društvene mreže također, zapratite ga. Već kapiram da ga znate dosta, ali Instagram, Twitter i to vam stavit ću u opisu. I tako, hvala vam puno. Yeah.